će biti jedna od tema naših razgovora u Briselu i nema nikakve sumnje da ćemo u političkom smislu i na politički način se truditi i dati sve od sebe da sačuvamo naše svetinje na Kosovu i Metohiji. Dakle, ne možete vi da garantujete kada nemate faktičku vlast povlačenjem vojske i policije sa Kosova i Metohije, iz tog dela Metohije, dakle, čak i tokom rata nismo imali jednim delom punu vlast i neće biti lako, ali verujem da političkim prioritetom i stalnim ukazivanjem i velikom borbom ćemo biti u stanju da sačuvamo naše svetinje u južnoj srpskoj pokrajini. Hoće li biti laki razgovori u Vašingtonu? Evo sada najnovija vest za izjava Ramuša Haradina i kaže da se u Vašington ide po konačan sporazum sa Beogradom. Zapravo uvek negde kad imamo te razgovore, da li su u Briselu, da li je reč sa američkim zvaničnicima, postavlja se pitanje, će biti postavljen neki papir sa ultimatumom. Šta vi kažete? Pa ja nemam ništa protiv. Ako gospodin Haradina putuje po konačni sporazum, može odmah da vrati svoj avion, dakle i ne mora da putuje uopšte, da ne troši kerozin i da ne troši pare, tako da mi idemo u Vašington da razgovaramo o temama o kojima smo već govorili. Nemamo mi problem da razgovaramo o svakoj temi, pa da razgovaramo i o statusu, da to bude onako kako su oni zamislili, a to je mi njih, da oni dobiju sve, a da mi ne dobijemo ništa i mi njih da priznamo, pa će oni nas to baš da priznaju. Taj film neće da gledaju sad. Znate, svašta je moguće. Svašta je moguće, ali dok sam pri svesti i dok racionalno mogu da razmišljam, tako nešto se neće dogoditi.